Evo ga dan na obuku, a malo da se zdušimo, te malo ja, evo uvod prase, ja sad tegiram sa suvod prase, dalje, let's go, dalje, znači došao je danas na obuku, ja ću malo da ga oslobodim, te ti upce, dobro, ručkaš kako si došao danas, a? Vidjet ćemo šta će bude od njega. To je to. Početak obuke kreće. Sad leska. Na obuku. Ga puštimo. Da vidimo hoće li nešto. Ajde. Samo njuši, zamočuje. Da krene, nema ni mojega. I svinje gdje su. Kako mi se vre sve dovedu neki ovakvi vre što neće da zalaju, vre što neće da idu. I ti mu ga pokreni posle. Aj svinji gdje su. Ajde ga. Lejla ona protrese uši. Protrese uši, on se uplaši. Ajde. Gledaj živti se. I taj da bude svinjar. Da ga pokreneš. To će budeš, ali koliko ti vreme treba. Nema bre neko kasvetno ko da dođe da ga otkačeš u gatar, da radi u gatar, pa da ga napraviš na trag. Ono ni tu gatar, ni tu trag, ni tu na kavez, ništa. Ajde. Kad zakasaš s neki kerovi. Ve svinje njega će tražu. Šta je bilo? Eno ih dole svinje. Eno ih. Ritnem kamen, on se zguli, a kamoli svinja da ga jurne. I da li će krene ovoj? Šta mislite? Obele od ovakvi više kerovi. Ali obele načisto. Ako ja idem, pođe pa stane. Pa ga ne mogu nađem u gatar po pola sat, ga ne mogu nađem kude pobega. Ne.
Ne mogu da nađem ni svinje, ni njega ne mogu da nađem. Evo. Dijeli su se svinje nam pile, bemliga. Ne mogu i nađem. Ajde kreni malko, jebem te. Zamlatenoga. To je kad ljudi čuvaju godinu dana pa ga proveru, neće. Pa pozovu nekog i kažu dođi imam kjeras da ih smanjim malo na hranu. Dobar. Dobar, ali zašto? Za koze. A svinje će tera. Ali kad? Pošto neće sam da ide, poveli smo kutre da ga povuče. Samo će zamučuve bocke, travke. Ma ideš li ti za mene na trag? Taze, nema ni mojega. Kutre. Gle šta je izrilo prase. Bravar! Bravar! Bravo, kučka! Bravo, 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 bravo. Ej, kučka! Ej, kučka! Čekaj makar tebe da to otkačim ako hoće da pođe s tebe. Stani pa tebe da to otkačim, jebe. Ajde! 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 Dođara! Gledaj u kučkicu kako ide. To je na gore bilo prase, sve izrilo. Tu je gore prase stavljeno u kavez. Sad će vidimo da će ga nalaju. Znači neće ide. Prođoše pored prase. Tega Balkančega počela je. Ajde! Ne da ga ovaj. Gle ga bro, ovaj neće da pipne. Ajde! Neka vez ga neće laješ kada ne u prirodu da ga laje.